lijepo. Malo smo džuskale, malo smo časkale u ovoj pauzi. Dobro. Ono što mene zanima, verujem i naše gledalce, koliko i da li robuješ predrasudama, iskreno? Ne. Mm-hmm. Zato što sam jako dugo u ovom poslu, mm-hmm. kao javna ličnost, kao mm-hmm. mala sam ja već i videla da taj imidž mm-hmm. javne ličnosti mm-hmm. apsolutno, da je to sve samo mm-hmm. scena i da to mm-hmm. nije stvarnost. I onda više kada čujem neku vest i kada čujem nešto što se desi, mm-hmm. ja apsolutno znam da to je ili imidž ili je nešto isplanirano da bi izazvalo reakciju, mm-hmm. tako da nemam predrasude. Više volim da upoznam i ljude, da upoznam neki proizvod, mm-hmm. da upoznam tako nešto, pa da onda steknem svoje mišljenje o bilo čemu. Sada bih se malo vratila hronološki, kada sam rekla 20 godina možda se nećeš setiti, šta si kupila od svog prvog honorara? 5 parfema, naravno ću se setiti. Eto, da. Ali 5 različitih parfema. Koji su se potrošili u roku od? Dugo, ja sam neki dala drugaricama, jer nisam ja potrefila ovo na početku. Da, to su bili pravi, o čemu se radi. Mm-hmm. Znači, ja sam tada prvi put dobila ozbiljan veliki honorar. Mm-hmm. Za mene, koja sam mlada devojka, je to apsolutno, znači, bilo veliko mm-hmm. bogatstvo. Mm-hmm. I do tada sam ja kupovala samo neke, da kažem, neke obične ili dezodorans ili neke kopije nekih parfema na ulici. One male bočice, pa, jeste. Da, znači, da. Ovo je bilo, mm-hmm. ovo su bili mm-hmm. pravi parfemi u duty free-u na aerodromu, znači kao u duty shop-u već. Da. Jeste li nekom od njih ostala dosledna do dana? Ne, ili su se izmenjali? Definitivno volim jake mirise, mm-hmm. znači i to je to. Mm-hmm. Znači prosto da ne prelazim granicu nekulturnog, znači dobro. Parfem mora bude jak da me svi pamte po njemu. Dobro. I kad uđem da me primete i osete, dobro. Ali da nije to preterano. Da, što si sada ispunila naš studio. Bakara truža. Da, divan parfem. Ne voliš onaj slatkasti poton, nego samo... Ne znam, to je neko drvo, verovatno. Da. Ali neverovatno da zapravo mene privuče uvek taj estetski moment ambalaže i uvek mm-hmm. sam u pravu da je to ta nijansa koja meni zapravo mm-hmm. odgovara. Parfemi, šminka, sama se šminkaš. Da, polako već učim. Odlično, to sam htjela da te pitam, pošto imaš i na YouTube-u klipova gde si ti apsolutno. Ne znam da li možemo sad i da nađemo, ali ti lepo to uradiš. Da, ne, ozbiljno sam influencerka. Da. Sada me zanima, jel pratiš neki tutorial pa ideš po tome, šminkati sada ovako? Ne, onako. Gledam sve što je interesantno, sve što je novo mm-hmm. i mene mm-hmm. to jako interesuje. Znači, apsolutno sam, mm-hmm. Ajde da kažem to kolažnog tipa. Vidiš ti koliko ja imam klipova na YouTube-u, ja sam ozbiljna. Malo pre nisam toliko aktivna, a kada uđemo, pogledaj koliko klipova. Zato što postoji neki, znači, ja bi definitivno morala da se stvarno onako, mm-hmm. ma imam puno bre klipova. Da. Samo, ti nas uvek obraduješ sa novim klipovima. Omiljena mi je razumno da kada perem sudove, kada peglam, moram da ti priznam. A to radim i ja. To mi znači, je to je ta, i vidiš su to te dužine, da. Ne treba ti ništa. Znači sve preko 15 minuta je previše, too much. Da. To je to, idealno. To radim i ja, ali ja radim, znači ja radim ono što ja radim mm-hmm. i takav sadržaj i plasiram. Znači ono što meni privuče pažnju, to znam da će se dopasti svim ljudima koji na sličan način razmišljaju. Mm-hmm. Ja bih definitivno spomenuli smo koncert koji je bio divan, spomenuli smo pesme koje... Hvala Bogu koje... da sam to uradila sve kako treba, znači stvarno sam bila uzbuđena zbog toga i sva sreća ispala sve kako treba. Istina, da. Spomenuli smo dve pesme koje su obeležile ovaj naš period zatvaranja. Mm-hmm. Hoćemo da otkrijemo da li se sprema možda nešto novo. Sprema se i to je nešto nevjerovatno, znači bukvalno se sve dešava sa razlogom. Mm-hmm. U toku samih priprema ja sam dobila ponudu za jednu novu pesmu. Dobro. I ja sam bila u fazonu i ovo se ne propušta. Znači, apsolutno sam u fazonu bit će zabavna, dobro. Hoću to da otkrijem. Biće, bukvalno sam, već imam ideju, plan kako treba da izgleda spot i bukvalno uskoro će biti na... Znači, sa ovom pesmom je bilo na prvi klik. Uvek jeste. Znači, sa svim pesmama jeste. Dobro, ono prethodno, kad su neke teške balade, to ja sam jako teška kad idu te neke mama, tata i te neke rodinske varijante. Znači, stvarno sam tu teška. Dobro. Užasno me to pogodi i onda da, imam to neko, da, budem u fazonu čekati da ja to lepo ono, saberem, sagledam, osvestim, osjetim i ostalo. Aha. A ovo je sada jedna zabavna će biti pesma za moju TikTok publiku, za omladinu, bit će ono što sam ja primijetila da ove nove zvezde, nove ličnosti koje se pojavljuju, reperi i sve, oni su svi dosta mračni. Mm-hmm. Svi su u ozbiljnoj lovi,
Dobro. U ozbiljnim automobilima, sponzorstvima i čudima. Dobro. I sve mračno. I sve heavy, i sve je neka kladionica, mafija, droga, trt, mrt, neki brendovi. A ja idem sada na šalu. Idem sada na osmeh i idem na Vrckov, idem na ono moje Hi, I'm Jenny! Hoće li biti vesele boje u skladu sa pesmom? Da, da. Lokacija snimanja, da li se zna, hoće li biti studijsko ili... Napolju sve. Napolju, dobro. I već imam, znači, bukvalno sam sve, znači, sebi napravila, što kažem, mood board, ili tako? Sve sam napravila. Mood board, jes. Da, sve sam to osmislila, znači, ozbiljno sam se aktivirala. Borda, radujemo se pesmi neizmjerno. Smemo da otkrijemo naziv pre? Još uvijek ne znam. Dobro, a ne znam se. Ja je zovem Kuc Kuc. Aha. Dovoljno. Dovoljno. Pa, ja, meni je to odlično. Mislim da je radni naziv trofej, ali zapravo je meni Kuc Kuc. Pa kao i ove pesme što smo spominjali, Kralj diskoteke ili Tata treba da častiš, kako ko doživi koju pesmu. Ne, nismo, da smo nazvali sad između dok su bile ove pesme. Da, da, da. Znači, postoje pesma, na primjer, sećam se kad je Đole imao Idemo na mac. Pesma je, fakat, Idemo na mac. Ali ljudi na nastupu nama traže, hajde onu ženu zelenu. I naravno da znaš o čemu se radi. Jednom prilikom sam nastupala na romskim svadbama i dolazi meni jedan Rom i kaže, može ona Nina? Ja razmišljam, koja Nina pesma, koja Nina, Nina. Pitam kolege što sede tamo sa mnom muzičare, znate vi neku pesmu Nina? I ne možemo da se setimo, jedan violinista kaže, a da nije Nina nebo, Nina, Nina istok, Nina zapad. Da, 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 na severni jug, da, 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 jasno. I dobro se ja setim i krenem, gde će sad moja pesma je Nina. Sada već, jeste, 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 da, kako ko shvati, to je sve validno, sve to mi podržavamo, samo da se peva. Pesma nova će se zvati Kuc Kuc, evo ovdje je premijera. Da kucnemo, da sve prođe kako treba, verujem da hoće. Da hoće. Kada smo spomenuli mood board, pala mi je na pamet vision board. Da li praviš to? Znaš kada staviš na ekran laptopa, kada staviš na zid? Ne, ne. Je li imaš barem neke vizije? E, vizije u glavi. Ne, samo imam u glavi i ono što pogledam, sačuvam ga u telefonu i samo dođem u pola noći. Znači, za ovu pesmu ideje sam bila fuzonu u pola noći i Đole već bio zaspao. Dobro. I ja njemu... Dobro. Šta je? Imam ideju. Vesna, spavam. Ako me sad prekineš, proći će taj moment. Meditirao sam, zašto me sada diraš? Ali ja imam i sa ekranom cijelim opis pred njega. Znači, ja imam ideju za novi spot. Ono ko zvano kao, molim te, dete, smiri se, spavaj. Jel nastavi da spava ili se... Nije, ja njega kad tako prekinem, ona ne može da se vrati. A ja bukvalno stojeći. Ja u punoj diskoteci mogu da zaspim bez problema. Ništa, čak me to i uspava. Znači, je li imaš problem u avionu da zaspiš? E, tu spavam, tu žmurim, tu glumim da spavam. Zato što se plašim. Dobro. Znači, neke vizualizacije, ti se... Ne, ja se ovako plašim i fakat da se plašim toga. I znači, a vidiš kako je to totalno suprotno... Znači, dvije smo u studiju koje se plašim. Da, i ja se plašim i ja stegnem Đoleta ovako i ostane njemu taj, daj mi ruku, samo sekund, znači je njegov ovako i bukvalo ovo sve ostane tu. Jasno, jasno, jasno. A ja žmurim, on kaže, ja si zaspala, sad on bi da priča, a ja sam u fazonu ćuti i ja sada čujem i sve šta govore, čujem zvuk motora, čujem sve i samo sam u fazonu, razmišljam o to nekim drugim stvarima, pevam pesme, vežbam koreografije, tako nešto. Bitno da si našla taj neki ventil kroz koji ćeš da kanališ taj neki strah. Ja se užasno plašam, ja ceo život na točkovima, gore, dole, gore, dole. Pa kada menjamo ove, kada imamo... Vremenske zone, da. I to i kada se imamo... Kako se sad mi otišla misla, hoću da požem... Jet lag? Ne, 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 ne samo to, nego kad imamo presedanja, da. Dobro, dobro. Znači, ja da stignem sa tačka A na tačku B, to zamisli, dole, gore, dole, gore. A još mogu Minhen paleti, ono, leluje, turbulencije, ti resačeš. Veći to, da. I kada stižem do pasovke kontrole, budem pozirana... Kao šta je, koja imate radnu viziju, ja kažem, da, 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 sve okej, ali znaš, u očima već imam halucinacije, sam se ne stigla, da sam se ja dočepala zemlje i sve okej. Ali verujem da ti u ovom trenutku sada možda čak i to nedostaje. To mi najviše. Šta mi radi Đole? Pošto Đole dok je to kao žmurim i fingiram da ja spavam, on to se snima. On snima gore nebo, sletanje, poletanje. On uživa u tom procesu. I on je skoro, smo pili kafu i sad ja nešto sam se zagledala na telefonu, a on samo čuje me zvuk. Dobro. I on kaže, on meni udara čežnju, on meni pušta snimak iz aviona i kažem, pa nemoj to da mi radiš, plakat ću mu. Sve nam je jasno kada si došla do momenta da želiš da budeš u avionu i da otputuješ. Ne, ja tamo da stanujem, ja gledam kako poleću i sleću. Eto, barem ne, malo da. Ma ja svaki dan gledam,
gde li ovi ljudi idu? Aha, kad je malo veći promet aviona, ja kažem, eto vidiš, radi aerodrom, zašto mi ne idemo? A Đole pozvano, ne bi, začekaj da sve lepo krene kako treba, pa ćemo. Tako je. Vesna, hvala ti na gostovanju. Hvala tebi. Hvala ti na divnom druženju. Kladim se, vi ljudi ne znate, ona još nije, ona pola pitanja meni nije postavila. Vesna, očekujem te opet sa novom pesmom, tamo da nastavimo druženje. I tamo da promovišemo tu novu pesmu. Tako je, radujemo se, kuc kuc čekamo. Da, da, da. Radujemo se tvojim novim klipovima, novim TikTokovima, pratimo sve, novim uspesima, ja se nadam uskoro i novim nastupima. Tako je. Ja želim tvojoj publici da poželim sretan Uskrs, da ga provedu sa porodicom, da se grlite, ljubite, da se čuvate. To je najvažnije da znate u ovom cijelom ludilu. Tako je. Dragi naši, evo i od strane mene, želim vam lepe predstojeće praznike, da ih lepo provedete sa svojim najbližima. Ostanite uz nas.